Bonjour. Bonjour. Dobar dan. Prošli novogodišnji praznici, odmori od silnog rada, nerada, kako ko, pati se društvo gadno, ali izdržit ćemo mi ovo. Ovaj narod nije baš lak za uništavanje. Danas radimo jedan recept koji starija generacija dobro pamte. Naime, radi se o patki, a novija generacija je verovatno vidjela patku samo u samoposluzi. Nekad je patka u Banatu bila proizvod broj 1, kako po mesu, tako i po paperiju. Paperije se izvozilo u Nemačku za pravljenje jorgana, jastuka, sve dok neki pametnjaković iz jedne firme ovde velike, koja više ne postoji, nije se setio da stavi prašak kreč, da bi zezdo švabe i da bi prodao više. I naravno, posle toga je to umrlo i mogu da vam kažem da su i patke zajedno sa njim umrli. Ja sam poznavao jednog momka, malo mlađeg od mene, koji je imao oko 10.000 pataka i taj je prestao da postoji. Kaže da nije rentabilna ptica. Ptica je jako rentabilna, samo mnogi ne znaju kako da ih iskoriste. Zašto? Prvo, patka daje perje. Drugo, patka daje famozno meso. To je jedan od ovog dela, to su batkovi. Batak. Drugo, daje famozno meso koje Francuzi zovu magre, takozvano mršavo meso, a to su grudi, koje su izuzetno cenjene u svetu, pogotovo kod Francuza, možda proizvod broj 1. Imate vrat, kožu sa vrata, koja se skine, zaveže se, napuni se sa mesom, raznim mesom, pirinđem i šta god hoćete, zatvori se, izbuši se, stavi se u redno, zapeče i posle to jedete kao meze. I naravno imate sve ono što je ostalo od patke, a to su kosti, kostur. Od toga pravite sa mnogo povrća najbolju supu na svetu. Nema boljih supa nego što je pačija supa. Da vam mnogo ne duljim, što bi braća rekla, vi treba da znate da od kljuna, nogu, peraja i tako dalje se prave i veštačko melje i pravi se veštačko đubrivo. Jedna stvar još vrlo važna, to je da kad kupite patku celu, skinete joj ovu zadnju ovde žljezdu. Videli ste kako patka glavom okreće i češe to svoje, nazovimo ga dupe, koje nije dupe nego je žljezda, i s druge strane ona podmazuje sa tim perje. To ako ne skinete, možete da upropastite meso, da postane dosta gorko, pošto su unutra loj, mast, koja se podmazuje da bi patka plivala. Sada se vratimo na ono što nam je najvažnije, a to je naš čuveni karabatak. Karabatak je jedno od opet francuskih jela, pošto Francuzi jako vole da jedu patke, a patka je inače meso koje je izuzetnog ukusa i Mađari, naši susedi, su izuzetni odgajivači pataka i gusaka i to se sve izvozi u Francusku i Italiju. Španija manje, ali ide. Znači, ovo meso je izuzetno kvaliteta. I šta imate još najvažnije? To vam je gojena pačija džigerica. Gojena pačija džigerica, ja ću vam pričati posle jednog lepog dana o tome, a sada da pređemo na ovo za čega smo počeli. Znači, za ovo vam treba jedan dobar karabatak, koji je odsečen, kao što vidite, ovako. Predivan komad i stavite ovde ispod pršutu, slaninu, šta hoćete i napravite jednu lepu posteljicu, s tim što tu dodate malo putera, s tim što tu dodate malo maslinovog ulja. Sve to položite
ponovo na ovo, napravite mu lepu posteljicu i onda sa četkom nanesete bujon od patke, odnosno supu od patke koju ste malo prokuvali više da bi bio deblji, i sa tim namažete ovako od gore namažete taj bujon skroz okolo. U ovom bujonu imate i malo sosa koje daje slanost, kiselost i koji je pravljen, kao što svi znate, od soje. Sada na ovo ovde idemo da stavimo začine. Moje začine koje ja pravim kod kuće i koji se prave na sljedeći način. Prvo, najvažnije vam je da imate kardamom. Kardamom je jedan od najskupljih začina. Izgleda ovako, za one koji to nisu videli. Izgleda ovako. I ima jedan čaroban miris. Čaroban. Vrlo je skup, oko 7.000 dinara košta 1 kilogram, ali ovakav jedan mali paketić može da vam služi mnogo vremena i vredi da rizikujete. Pitajte vaše srce da li da rizikujem ili ne. Sigurno će da vam kaže. Ovde unutra smo stavili ovako biber, šafran, korijander, koru od cimeta i ono što je najvažnije, to smo stavili koru od bergamota. Mnogi nisu čuli šta je bergamot, a to je u stvari jedan citrus, jedna mešavina, jedan hibrid pomoranđe, seviljske, gorke i limuna. I to se upotrebljava za kompote, za pekmeze, začine i tako da. Ja sam to često upotrebljavao kod mene u restoranu u Kostarici za takozvano južnoameričko jelo koje se zove ceviche. I to je gorko. O jedno vreme kad sam ja ovo pravio ovde kod mene u akademiji je bilo gorke seviljske naranđe, odnosno bilo je i pekmeza gorko koji ide fantastično uz ovo. Znači, s tim smo račistili. Za ovo vam više ne treba ništa, još treba samo malo da vam objasnim nešto u vezi paprike. Pošto imamo mnogo filozofa oko paprika i mnogo filozofiranja otprilike kao što je i ova vakcina, svi smo pametni, svi smo filozofi, ovo je jedna od najboljih svetskih paprika na svetu. To je u Španiji. Francuzi kažu da je njihova najbolja, Španci kažu da je njihova najbolja, a Mađari kažu da je najbolja. A ima i leskovačka koja je isto tako najbolja. I leskovača je fantastična. Što se tiče ovog ovde, treba da znate da je ovo prvi put došlo u svet iz Južne Amerike, Meksika, Kostarike, Bolivije i tako dalje, a da je prvi put lansirao popularnost u svet takozvani gospodin naučnik Albert St. Džerđi, ja ga zovem Džerđika, koji je osvojio Nobelovu nagradu 1937. godine za otkriće C vitamina ovde. I od tada je to lansirano, čuvena mađarska paprika koja se upotrebljava svugde. Za začine, za ukuse. Gulaš i gulaš. A kad dodate ovo, onda se zove gulaš paprikaš. Znači nije zbog gulaša gulaš, nego je gulaš paprikaš. Sad smo sa ovim završili, poslije ćemo pričati o raznim paprikama, ne ovog puta, nego sljedeći put. Vraćamo se nazad, da ovde ovo pokažem kako se radi. Treba vam jedna lepa mašinica, ovaj robot, famozan, i pritisnete ga ovde i gotovo. 5 sekundi, 10 sekundi, više mu ne treba vremena, malo ga promučkate, skinete mu ovaj deo gore.
Evo ga, tu smo uradili ovako. Treba nam jedna lepa kašičica. To je ovo ovde. Sada ostaje da to sve zapakujemo. Kako ćemo zapakovati? Možete da pakujete na razne načine. Možete da savijete, zgužvate 2 papira, 3 papira, zavijete i stavite u redno. Možete da stavite u zemljani ćup. Izuzetno dobro. Zemljani ćup, zatvorite, ako se sećate ono testo što sam radio, tako testo napravite i zatvorite. Ja ću da radim na ovaj način, a to znači kao pismo. Pisance, ovako i još jednom ovako i to dobro pritisnemo i ovde sada pisance zatvorimo sa strane i ovde sada zatvorimo sa strane i to sad drži dobro. Malo pritisnete, možete ako imate još prostora, možete još jednom i ovde može još jednom. Tako. Nemojte bušiti, ako se ovo podigne i slučajno vam eksplodira, mislim pod znacima navoda eksplodira, otvori se, ništa mu neće biti, nastavit će i dalje da radi, s tim što znači da je još ostalo 15 do 20 minuta do njegove upotrebe. Sada stavljamo ovo lepo pisance, stavljamo na ovu foliju, a ta folija stoji na tanjiru koji vam je već poznat i služi ovde kao jedna tepsija. Znači možete i ovako da ga obezbedite, još jednom, ovako. I ja vam želim strpljenja 25 minuta za ovo i posle toga možemo da radimo. U međuvremenu moram da vam objasnim kako se pravi pratnja za batak, a to je sos od belog pasulja. Beli pasulj. Sam jednu lepu kašičicu. Evo ovako. Znači ovo sada je otprilike malo jače nego što je sos, skoro da je umak. I to stavljamo ovde u ovu posudu. Tako. Vraćamo to na mesto i ovde stavljamo par zrna belog pasulja da se vidi od čega je to rađeno. Sad kad smo to poređali, malo sipamo ovog maslinovog ulja, ovde ovako, da nam se to lepo raširi po čitavoj površini i ovo vraćamo nazad. Znači to će biti pratnja uz onaj batak koji će izaći za 24 minuta. Šta još ide uz to? Ide naravno jedna korpa napravljena od bebe sa testom za baklave, jedna kora pomoranđe, pomoranđe koje su izvađene iz svog segmenta i ide jedna rukola zimska koja je jako dobra, perfektna. Ovo je dovoljno. Ovo ćete uraditi ovako da date naglasak od čega je to urađeno. Jedna mala pomoranđica i jedna mala pomoranđica i to će biti isto tako uz ovo pratnja pačijem batku. Sad nam ostaje strpljenja i da izvadimo to napolje i da vam serviram da vidite kako to sve izgleda, jedno božanstveno jelo. 30 minuta je prošlo, spec, ovo je sad provereno sve, koverta se otvara,
I to sad izgleda ovako. Jedna lepota. Lepota. Možete da ga servirate u ovome, da bude više rustično, ili da ga servirate u tanjiru. Kao što ću ja da vam uradim, da vam pokažem kako se to radi. Prvo moram da ga izvadimo. Ajajaj. I ovo sad ide sve na njega. Batak izvađen. Salata. Sos. Malo ovo degažiramo. Sos. Salata. Možete da uživate u jednom predivnom jelu koji je neverovatno dobar. Neverovatno dobar. To se sve otvara, kao što vidite. Toliko je dobro da loše ne može biti. Probajte, probajte, probajte. Nemojte da budete alergični na jela ona koja nisu pristupačna vašem razmišljanju, nego ima i lepih stvari pored onoga na čega ste vi navikli. Ja volim hamburger, obožavam Coca-Colu, ali verujte da nisam pio 25 godina Coca-Colu. A imam recepte sa Coca-Colom. Prema tome, probajte sve, bit će dobro. Do sljedećeg puta, vidimo se i uživajte. Srećno!